Denser je bivši reality učesnik Agi Đogani, podigao je veliku prašinu kada je na svom profilu na Instagramu objavio sliku sa svojom izabranicom i pokazao da je konačno srećan u ljubavi. Naime, na slici on grli izvesnu plavušu, međutim ona nije žela da pokaže svoje lice, a Gagijev osmeh rekao je više od 1000 reči. Znam da više nema traženja, ja sam u tebi pronašao sve, napisao je Denser, koji je izazvao lavinu komentara, a ljudi su mu čestitali. Zaslužio si sreću, dobri čoveče. Osmeh sve govori. Gagi, došli tvojih 5 minuta, potrudi se da traje zauvek. Bravo, Gagi. Osmeh i oči, to je to. Nizu se komentari podrške kojima nije bilo kraja. Podsjetimo, Gagi Đogani iz braka sa pevačicom Anabelom Matijas ima 2 ćerke, Lunu i Ninu Đogani. Osim toga, Gagi je nedavno postao deda, kada njegova ćerka i bivša zadrugarka Luna Đogani iz ljubavi sa Markom Miljkovićem prošle godine dobila ćerku Miju.